miriše fino sobom. Da, nešto miriše, neko se mazao sa nečim. Baš miriše, čovječe. Da, vidim neki baš prijatan miris, nisam odavno osjetila. A, baš miriše. Koliko je tatima? Da, 25 do 6. A, da. Dežuriš. Kod nekog sam vidjela, ona je, znaš, lijepio nekao fluorescentno crveni, a u stvari je kao narandžast. Dobro. Tak, ne znam kod koga. Marijana? E, moguće. Da, vidjela sam da je mazala za stolom. Mislim da je Marijana. Nije ni crveni, nije ni narandžast. Da, nego ono između nešto. Da, da, lijepa boja. Kod sam kod Marijane vidjela 100%. Ja ti imam sve klasične boje, žuti možda eventualno. Ma ja imam onaj obični crveni i imam kao boja kože, ali... Pa to, to nude ili bijeli, eventualno. Ajde daj mi Anđela papuče, one moje da... Naranče sam. Da. Do frizera i u garderobera. Da, gruja se sam šiša. Kakvi momenti, Bože. Nemoj mu prići, nemoj mu prići, ali vidiš šta radi, zamisli. A to su manipulacije. Da, da. To su te manipulativne reči da se ja sažalim. A ne, meni ga je žal, to ja uvijek kažem žal mi, ali ne treba da mu, to ne osporavam, ne treba da mu priđeš. A ne, on namjer od sam hoće da manipuliš s tobom. Ma mi kaže, ne, neću to sam. Što nije lego malo prije? No, on leža se kao na kao ono i kao da ti meni pokažeš. Ovo je izašao, vidjela si. Da. Da mi uđemo, da ja vidim da ti ležiš na ugalom, da ne radiš kao ništa, znaš, ni sa kim se ne družiš, ne pričaš. Da. I onda kad smo mi ušli spavačku prošla, si ti da baš manipuliše, da manipuliše na maks. Naravno, nemoj da uđeš, ali zamisli ti što ovo radi. Ja ne mogu da vjerujem. Nema samo te pavi.